Ne, ne mislim na tebe. Niti ti u mislima prepričavam dan. Ni ova muzika što se čuje ne emituje ništa tvoje. Nisu ukusi čokoladnog kolača što mi se rastapaju u ustima, ukusi podeljenih zalogaja, naših dana. Ne, ni ove jesenje boje nisu tvoje. Ne sjećam se više omiljenih ti nijansi, nije mi bitno ništa tvoje. Ni da li još uvek prolaziš istim ulicama, ni da li se odmaraš na istim klupama, ni da li se i dalje potpisuješ krupnim slovima kad negde zatreba. Ne, ne sjećam se ni zvuka tvoga imena dok ga izgovaram. Ne, ne sjećam se da sam ti bila mila. Ne, ne sjećam se da sam ikad negde s tobom bila. Ko si ti? Samo neko na koga ne mislim. Neko na koga ne mislim, jer ga dušom osetim. U svim pejzažima siluetu naslutim. Neko bez koga ni ja ne postojim.